Zdravo Ilona, kako Ćao, si? sjajno, hvala vam što ste me pozvali. Da pohvalim tvoj Zodijak serijal na kojem trenutno radiš, pa sam htjela te pitam odakle ideja za to. Pa u suštini ove godine sam krenula baš onako aktivno da se interesujem za horoskop. Čisto iz neke, da kažem, zabave. I uvek su me privlačile generalno kreacije drugih šminkera koje su onako celokupne, koje su cijeli neki karakteri. I prosto sam to spojila u jedno jer volim tu, da kažem, fantasy šminku i onda sam mislila da je to savršen spoj. A i ljude jako interesuje horoskop i vole da vide svoj znak u vidu šminke. Tako da nije se ni od kuda, da kažem, rodila ideja randomly, nego to je tako sve, da kažem, smišljala sam mjesecima i koncepte smo crtali mjesecima i puno ljudi radi na tome, tako da sam jako happy što se sviđa svima. Ma razumem, vole si temu koju uglavnom žene jako vole. A da li ti veruješ lično u astrologiju? Pa ne bih rekla da verujem u ono što je tipa po novinama danas ćete dobiti pare ili sutra ćete se razboleti, ali mislim da postoji nešto u univerzumu što definitivno utiče na nas, jer ako mjesec može na more, plime i oseke i okeane, onda može nešto i na nas sigurno. To si lepo odgovorila. Po struci si zapravo pravnik. Kako se to uklapa tvoj posao make-up artista? Nikako. Pa u suštini od uvek sam voljela prava i htjela sam da se bavim ljudskim pravima, ali prosto sam skontala vremenom da to nije nešto u čemu stvarno uživam iz srca, da kažem. Uvek je to nekako sa strane bila šminka, ali je tu postoja taj strah da prosto ne mogu odjednom da prekinem nešto što sam godinama onako radila da bih se samo bavila šminkom. Tako da mi je trebalo dugo da prosto verujem dovoljno u sebe da bih rekla sebi ok, bavit ćeš se šminkom, ovo je super, ovo voliš, ali ovo nije ono što želiš. Tako da ne ide nikako jedno sa drugim, ali prosto volim i jedno i drugo, iako su jako kontradiktorne. Mislim, ne kontradiktorne, ali... Velike različite si, skrajnosti u krajnost, malo. Definitivno, malo. Definitivno. Rodom si iz Niša i često, odnosno, pričaš o svom gradu. I generalno sam tada te pitan koliko ti fali taj život koji si vodila u Nišu i da li si se prilagodila sad na, da kažem, novi život u Beogradu koji vodiš? Pa ovdje sam već 3 godine, tako da sam se onako baš navikla na sve i jedino što mi fali jesu porodica i prijatelji, zato što su oni i dalje u Nišu, ali viđamo se dovoljno često, tako da mi nije toliko problematično. Jedino što je, da kažem, nešto što je baš puno drugačije u odnosu na BG jeste generalni ritam života koji je mnogo onako opušteniji, mnogo je laganije, sporije. Ovdje je sve jako ubrzano i s te strane mi se, da kažem, mi je teško pala ta promjena, ali kad sam našla i ovdje neko super društvo, iskreno preselila bih porodicu i prijatelje i ne bi mi, da kažem, nedostajalo nešto previše. Mislim, zato što sam se baš puno u životu selila i nekako se nikad nisam vezivala za mesta, nego za ljude u tim mestima. Tako da Niš obožavam, hrana, ljudi, ali pretežno ljudi. Tako da mi nedostaje sam po sebi ovako, nego zbog, da kažem, tih lepih momenata koje imam tamo sa ljudima. Ali, mislim, super mi je i ovdje. Treba mi još vremena da se naviknem na sve i da kontam da, ne znam, upoznam još neke delove grada, ali ovako mi je super. Mislim, u Zemunu sam, tako da uživam apsolutno. Koliko smo mogli da vidimo sa tvojeg Instagram profila, vidjeli smo da imaš jednu sliku sa svojim dečkom, jel' tako? Da. On je pretpostavljen iz Beograda ili kako? Jeste, on je iz Zemuna i u suštini on je primarni razlog zbog koga sam došla u BG. Tako da trudim se da ga ne eksponiram previše internetu zato što on uopšte nije u tom svetu i ne mislim da mora da bude samo zato što sam ja na Instagramu, ali volim nekada okačim neku slikicu i tako to. Ne tagujem ga zato što ljudi generalno žele da znaju sve i onda žele da zađu u svaku sferu mog života i onda volim da ograničim te stvari, zato imam samo jedna, da kažem, slike, ali zbog njega sam došla u BG i on je, da kažem, moja bukvalno najveća podrška u ovom poslu, tako da...
Koji moment bi izdvojila kao presudan u svojoj karijeri do sada? To je jako dobro pitanje. Mislim, jesi mlada, ali sigurno imaš neki moment koji bi izdvojila. Mislim da je to bilo pre godinu dana ili pre dve godine sam dobila poziv od Sephore da idem u Paris na event sa mojim omiljenim tada brendom i omiljenim artistima. To je bio tadašnji Kat Von D Beauty, mm-hmm. a sada KVD Beauty. I mislim da je to nešto što nije bio presudni moment što se tiče nekog spoljašnjeg faktora, ali je meni pokazalo da ja vredim i da zaslužujem da budem tu i bukvalno sam upoznala ljude koji su razlog zbog čega uopšte i šminkam i to mi je bilo apsolutno neverovatno. Bilo mi je neverovatno da prosto ti ljudi znaju ko sam ja i to mi je prosto pokazalo da treba da se bavim ovime, da zaslužujem da budem tu gde jesam i da treba kao da malo više verujem u sebe zato što sam perfekcionista u svemu i onda tako se odnosim i prema poslu. A reci mi, da li ti onda Kat Von D bila realno neka inspiracija za tvoj make-up, pošto devojke mnoge se ugledaju na tebe, kao da si im ti inspiracija, pa koja tebi onda? U suštini, kod tog brenda sam volila što je bukvalno... Volila sam što se taj brend trudio da prikaže alternativnu stranu šminke, jer se ja nikad nisam šminkala klasično. Uvek sam volila da to bude onako šareno, malo drugačije, malo... Da, i nije bilo puno brendova koji su stali iza takvih šminkera i ona je bila to u početku, ali jedna od najvećih inspiracija koju ja sam upoznala tamo u Parizu je Linda Hallberg. Ona je Šveđanka i genijalno radi što radi i kao osoba se jako slažem sa njenim stavovima. I prosto to mi je bilo onako ogromna stvar što sam uspjela da pričam s njom, što sam skontala da je ona isto kao ja samo čovek, iako sam ja u njoj bukvalno videla neko božanstvo šminke, ali to je bilo baš dobro iskustvo jer mislim da mi je pokazalo da i ljudi koje mi smatramo idolima su prosto samo isto ljudi na kraju dana i to ja volim da kažem i curama koje su gledaju na mene da sam prosto ja samo kao i ona osoba koja vole se šminka i koja se eto trudila dugo i imala sam sreće s jedne strane da budem tu gde jesam. Pošto svakim svojim lukom pomeraš granice, koliko je tebi bilo potrebno vremena da sebi pomeriš granice da bi bilo ovo što jesi sada? Jako dugo, zato što kada se bavite poslom koji je jako zavisan od reakcije drugih ljudi, krećete da radite stvari zarad tih reakcija. I onda vas to malo uspori u nekom putu da radiš ono što u stvari želiš i što u stvari ti želiš da vidiš od sebe i u čemu stvarno uživaš. I trebalo mi je malo vremena da prosto skontam da mogu da se šminkam kako ja volim i to ne mora da prođe dobro, ali da ću i dalje biti srećna time. Tako da kad sam to skontala, prosto se promenio ceo moj pristup prema Instagramu i šminkanju, jer dozvoljavam sebi da zaista ispoljim sebe kroz šminku. Ne radim to samo zato da bi dobilo lajkove ili da bi se svidelo nekom brendu i tu se napravila ta najveća promena jer sam krenula da radim stvari zbog sebe i tad sam u stvari tek krenula da napredujem, barem što se tiče umetnosti, zato što sam dozvolila sebi da isprobavam neke stvari koje možda ne bih ranije ili koje možda nisu toliko primamljive publici, ali prosto sam pustila svoje mašti na volju i teško je doći do tog momenta, pogotovo kad se baš dugo baviš ovime, ali sam s jedne strane ponosna na sebe što sam uspjela da pređem preko toga, da mi je potrebna validacija, da kažem, ljudi sa strane. Tvoja koleginica Aleksandra Gude je pokrenula Unity kurs. Da. Da li bi malo više rekla o tome za ljude koji ne znaju? Generalno, Unity je platforma, da tako kažem, prva na Balkanu, koja objedinjuje tonu različitih, ne samo šminkera, već ljudi iz sveta lepote. I mislim da je to jedan od prvih načina online učenja šminkanja. Mislim, prosto zbog cele ove situacije smo svi nekako naučili kako da se prebacimo na možda i neke druge medijume da bi uspeli da i dalje nastavimo da radimo ovo što volimo. I meni je fascinantno zato što imate preko 10 ljudi koji ono, svi radimo nešto drugačije i od svakog možete da naučite puno i to je sve na jednom mestu
I to je meni, da kažem, ponosna sam što sam deo toga, zato što volim da podržim super ideje i volim da budem deo, da kažem, nekih modernijih stvari što se tiče šminkanja i nečeg što će malo da celu ovu sferu posla pogura napred, zato što će puno ljudi, mislim, nema ni mogućnosti da putuje do nas, niti ima možda mogućnosti da ide na 10 različitih kurseva, a ovo je mesto gde bukvalno imaš sve na jednom sajtu, ono, od glam šminke do 16. Kat Krisa, tako da sam jako srećna i ponosna sam na nju što je uspela da izgura sve to i što nas je sve objedinila, jer je ekipa stvarno genijalna. A kako si se snašla u edukatora? Mislim da mi je to leglo mnogo bolje nego sama uloga šminkera kao šminkera, zato što volim da vidim rezultate drugih ljudi i nekako obožavam taj moment kad posle kursa oni gledaju svoj rad i budu na foru da sam ovo videla na Instagramu, bila bih 100% sigurna da je ovo tvoj ili neki tuđi rad. I to mi daje toliko motivacije da krenem dalje u tom smeru, zato što prosto mislim da mnogi gledaju na ovo što ja radim kao na pretešku stvar, kao na nešto što je neizvodljivo, kao na nešto što je baš onako komplikovano, a u stvari nije, samo treba da imate nekog ko će vam dati sve smernice i sve, da kažem, neke cake koje, recimo, ja nisam imala jer sam samouka, jer sam sama išla kroz to godinama i jako mi je drago što mogu nekome da barem malo skratim taj put i tu muku da nađeš odgovarajući materijale i da nađeš odgovarajući stil. Tako da, mislim, trenutno se fokusiram na taj deo posla i voljela bih da baš budem edukator šminkanja, jer mi jako prija rad sa ljudima i jako volim prosto eto da vidim da i oni napreduju i da sam uspela nekom u stvari da pomognem da bude ono što želi da bude u svom poslu ili na Instagramu ili gde god. Koliko je cijela situacija sa koronom uticala na tvoj posao? Definitivno mislim da je dosta pogodilo sve nas koji se bavimo lepotom. Ne samo šminku, već i ljude koji se bave kosom, noktima i slično, zato što poenta celog šminkerskog posla jeste da postoje prilike za koje ćemo mi šminkati ljude i kako se ova situacija, da kažem, odvijala, tako je bilo sve manje i manje tih prilika i samim tim i manje posla sa te sfere, ali baš u odnosu na ono što sam rekla malo pre, neki su se potrudili da prosto nađu druge načine, neki i dalje imaju klijente, ljudi, mislim, i dalje idu na mesta, samo što ja pretežno radim ljude koji se šminkaju, recimo, isključivo za proslave ili nešto tog tipa. Tako da, ja sam se fokusirala ove godine apsolutno na edukacije, kako bih, da kažem, malo prevazišla taj udarac koji smo svi dobili zbog pandemije, ali, mislim, proći će i ovo. Kontam da je mnogim ljudima palo jako teško, ali s druge strane, bit će sledeće godine još više, nadam se, zabava i tri put više posla nego ove godine, pa će se valjda malo izbalansirati. Treba nam. Svima. Da, bukvalno. Body positivity je česta tema na tvom profilu, kao i o nezili. Pominjaš prihvatanje sebe. Zašto je to tolika važna tema za tebe? Zato što sam se generalno celog života, detinjstva, teenage dana mučila sa time što prosto ne izgledam kako bih volela da izgledam ili kako izgledaju ljudi na koje se ja ugledam sa interneta. I to mi je pravilo onako tu lažnu sliku toga da svi moramo da izgledamo na određeni način da bismo mogli da budemo lepi ili srećni sobom. Jer to dolazi iz te priče da kad je neko ili prekomerne težine ili ima neki višak, na to se uvek gleda kao na problem. Znači, to je uvek iz nekog razloga problem i uvek iz nekog razloga manje lepo. I onda prosto mi nikad nije bilo jasno zašto neko ko možda ne izgleda standardno, možda nije građen kao ono što je trenutno po novinama, zašto ta osoba ne bi mogla da kaže za sebe ili da se osjeća lepo. Tako da se trudim da curama koje me prate, pogotovo zato što ima puno
mlađih cura, ima puno tinejdžerki. Trudim se da prosto da im objasnim da je okej kako izgledaju i da ne moraju da idu ne znam ni ja do kojih krajnosti da bi se osjećale bolje povodom sebe jer će izgledati kao neki drugi ljudi. Tako da baš mi je bitno i zato što imam dve mlađe sestre i želim da se i one osjećaju cijelog života ne lepo, već dovoljno. Jer mi se uvek kao žene nekako osjećamo kao da nije dovoljno. Nisam dovoljno ovde mršava, nisam dovoljno, kosa mi nije dovoljno duga, ovo mi nije dovoljno lepo. I onda prosto želim da ljudi skontaju da ne mora sve da bude dovoljno da bi se mi osjećali kao da jesmo. Tako da baš mi je bitno da ljudi shvate da je to veliki problem i da to dosta utiče na mentalno zdravlje mladih cura, ali i dečaka. Isto kontam da i oni imaju slične probleme tog tipa, mislim, ne znam, ali verujem da prolaze kroz nešto slično koji mi, samo što nekako imam osjećaj da se od žena konstantno očekuje da sve bude tip-top, da bi bilo lepo i prihvatljivo, a to prosto nije realnost i ne treba ni da bude realnost. I mi koji imamo neku platformu na socijalnim medijima i koji se bavimo s neke strane tim aspektima, mislim, ja se bavim lepotom, neko se bavi lifestyle-om, fitnessom, mislim da treba da objasnimo curama da to lupam, što ja imam krupan kapak ne znači da je spušten kapak ružna stvar, prosto smo svi drugačiji i treba da se volimo zato što, mislim, imamo to telo, imamo sebe, ako sebe ne volimo i ne brinemo o sebi, teško da će nas zadovoljiti to što smo smršali 20 kila da bi nekome bili lepi. Čestitam na poznate, koja je što je bila najljepša saradnja i sa kojom volim da radim u suštini? Pa u suštini volim da radim, koliko god da ovo zvuči kliše, sa svojim prijateljima. Ne smatram ljude koje znam niti sebe poznatom u tom smislu, već neke ljude smatram prijateljima, celebrity je, naravno to je neka druga branša, ali volim da radim sa njima, volim da radim sa svojim drugom koji je fotograf, koji kida kako radi. Prosto volim da stvaram neku priču koja je van nekog klasičnog kalupa, prosto družim se sa ljudima koji su slični kao ja u tom smislu, svi smo neki umetnici, nešto što nije, da kažem, klasično. A najzabavnije mi je da radim trenutno sa, koliko god da zvuči smiješno, mlađim influencerima, da tako kažem, jer mi je fascinantno kako neko može da opčini toliko publike i da prosto ima takvu energiju i da privlači ljude u tom smislu. Prosto, volim da radim sa svima, nemam sad nekog favorita u tom smislu. Nije mi niko bio zabavan samo zato što je lupam neko bitan ili bilo šta na tu foru. Prosto volim da upoznajem nove ljude, da se družim sa novim ljudima, pogotovo ako su isto okrenuti nekoj vrsti umetnosti, nekom, da kažem, tom nekom alternativnom fazonu, onda mi je još zabavnije, ali eto, volim da prosto radim sa svima. Hvala ti, Ilona, puno na gostovanju i nadam se da ćemo se sresti barem još jednom. Hvala vama!